trenutku že tebi Kraljevskoj dolini. Da ni korone ti prišlo valjda već, ali ko drugi put više? Svi vi koji imate dnevnike, ako još neko želi, još ima mogućnost za 50 kuni kupiti, na kraju bomo značke podijelili, da još ima šansu da kupi. Znači, lupajte štandine na kontrolnim točkama za značku. Svima skupa bi zahvalili, Damiru na dobrom prijemu. To bilo je malo kašnjenja, nesporazuma i tak dalje, ali čim krenemo na planinarenje, hvala puno. Pa vam ja kral od tebe, ja ne stignem baš puno. Thank you.
Slavik.
Ne, drugo ima. Ne, ovo je, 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 ovo je
100 gramov, pa ne. Ja, inače se teško spuslika. Thank you.
Kako da ih možemo upisati i vjeriti. Kod mene je neki drvo,